Najprije bih da kažem par reći o institutu. Institut je zapravo osnovan 1938. godine i ove godine slavi 80 godine postojanja. Osim toga, institut je pre par dana proglašen za naučnu instituciju od nacionalnog značaja. Institut u svojoj dugoj istoriji i tradiciji ima preko 450 sorti strnih žita, kako jarih, tako i ozimih. I danas na ovom oglednom polju možemo da vidimo 10 sorti strnih žita, ozimih strnih žita, jednu sortu tritikalaja, dve sorte ječma i možemo da vidimo jednu sortu raži. U našoj paleti, ono što je bitno da vam kažem, da će od ove godine da treba da zaživi zakonska regulativa da će otkup pšenice da se vrši prema kvalitetu. To znači da oni koji seju sorte koje su manje kvaliteta, kvalitet se mogu da dođe u situaciju da prilikom otkupa na mlin, mlinari ili će da im nude jako nisku cenu ili neće da je prime uopšte. Pa stoga da u narednoj sezoni kada budu sejali dobro razmisle pre nego što se odluče za kupovinu semenske pšenice. U našoj paleti sorata semenske pšenice postoje tri grupe sorti, to su takozvane osnovne sorte, sorte hlebne sorte i sorte poboljšivači.